Dale, da. Pa ti bez znaš me mene, ja ne sam džukjala, razumeš i kao ona, ja ako ne mogu ti pomognem, ja ti neće ni odmognem. Ono me se ti kaže, razumeš, ali ide okolo i sere kako ti imaš, pa spaljke po glavu pravi vrške i njive, kako majka ti rasturačica brako i kako vi ste štrokala i smrdla, razumeš. Na đeli papir. Ništa piši, znači će kupiš hidrogen od 12% i će, mora da nađeš negde cijanovo doničnu kiselinu, to niki ti neće prodati, nego mora u apoteku, ako znaš neku čistačicu ili tako nekoga, da ukradnu u laboratoriju. Cijanovo donična kiselina. Za jednu čašku ti treba malka i u poljoprivrednu apoteku će kupiš plavi kamen. Isto jedna čaška da stvoriš. Da, i će kupiš, staviš jednu kesicu salicil. I sve to će pomešaš. E, onda kad sve to mora da utrljaš, da nađeš kude je gnjezdo u glavu. Ona ima valeglo, razumiš, i tu turav jajca i onda se gnjide iznicuje. Aha. I onda tu mora da utrljaš, a ona će se sve razbega po glavu. Da ti kada i onda će vržeš kesu. Plastičnu kesu će vržiš, da ona ne može da bega po kreveti, po tepiji, po zavesu. A? Da, i će ga čuš, ti će ga čuš, mori kad tu staviš tu kiselinu, ona je puckava, ona je gnjide. Ale leve, sve me svrbi, da ti kada. I nemoj se uplaši ako počne ti dimi. To je pa za to, i on malka će te svrbi, će te peče prije 5 minuta, posle će ti utrni, ništa neće osjećaš. Aha, meni mi to je nastanica iz hemiju pričala, to gi trebi, znaš što gi radi. Ali sve mora tako da pomešaš u jednu vanglicu. I to je da utrljuješ u gnjezdo. Ajde, mori, nema na čemu, pa ja dugarica li sam ti ne sam li? Pa ja ne sam dana, razumiš, i kučka. Ja pomagam tako na ljudi, tako kad čujem nešto, majka mi kad mi kaže nešto, kad ja, to je što ti vikam, ono, ja ako ne mogu ti pomogu, neće ti ni odmoga me. Ništa, ajde, kad to završiš tu terapiju, e, da, mora držiš 25 minuta to kad uriš na glavu kad držiš kesu. Nemoj si pomerala pre 25 minuta, toliko taj terapija, to je što mi nastanica rekao. Aha, e, aj pa to je kad završiš će pijemo kafu.